Osman Tošiću, komšijski derbi nije bio mir u ljubavi, ja bih rekao. Igralo se čvrsto, borbeno i sa jedne i sa druge strane. Imali ste svoje prilike, malo pre centar forsa Bruko, 7 metra je promašio i time promašio pobedu u Lužnici, gori pod nogama. Vi želite da ovde na svom terenu, kao i na gostovanjima, budete ozbiljan rival. 1-1, realno. Jeste realan rezultat. Mi smo danas odigrali jedno slabo prvo poluvreme, jedno od najslabijih od kako sam ja u klubu. Nisam bio zadovoljan igrom na sredini terena, gde smo preskakali igru, gde nismo imali dovoljno dobrih pasova i mislim da u drugom poluvremenu, kad smo otvorili utakmicu 1-0, mogli smo da je privedemo kraju, nismo bili dovoljno koncentrisani, igrači su želeli sami da završe. Darko Bogdanović ušao u igru svež, izašao po levoj strani, imao s desne strane 4 slobodna igrača, on ulazi u dribling, predaje njima loptu, kontranapad, penal, ne mogu da kažem čist penal, ništa, nemam zamerke tu. Mi smo ušli nervoznije nego Bogušnica, nama nije trebalo, mi smo hteli da prikažemo dobru igru, ali smo nervozno ušli u utakmicu. Na kraju ova podela bodova je realna, nismo iskoristili još 2-3 prilike, ali videli ste u zadnja 2 minuta 100% šansu zanimala Lužnica. Nisam zadovoljan ni ponašanjem mojih igrača, dobili smo 9 ili 10 žutih kartona, jedan crveni. Ovo ne znam šta da kažem za ovog, za sudiju. Mislim da je imao čistu situaciju u 3. minutu, crveni karton golmanu mirne duše da. On ispustio tu sve konce i na kraju doveo da se mi i van terena i na terenu igrači ne dali što ponašati. Bilo je bez razloga nervozno, zaista. Bilo je bez razloga. Ja u drugo poluvreme sam zadovoljen nego prvo. Mi smo posle, kad smo primili taj go, ušli neku nervozu, umesto mirno da privedemo utakmicu kraju. Nervozno smo igrali. Imali smo dve izgledne prilike, nismo koncentrisani bili do kraja, ali kažem, nerešen rezultat je realan.